Спонзор емисије Премијер такси Више од таксија Поштовани гледаоци, добровећа. Гост моје вечерашње емисије је директор јавно-комуновног предузећа Горњи Милановац господин Иван Ласића. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našli. Pre svega, situacija koja je celu zemlju i čitav svet zadesila sa koronavirusom u onom prvom talasu u martu mesecu zadala je mnoge nedaće i mnoge uhvatila nekako nespremnim. Kako ste se vi našli u toj situaciji s obzirom da znamo da ste vršili dezinfekciju, tako? kako zdravstvenih ustanova, tako i javnih površina? Da vam kažem, nije ovaj, uopšte bilo lako u tom prvom trenutku, niko nije bio spreman za to, ali... Ono što karakteriše nas je da smo prvi u Srbiji počeli da radimo dezinfekciju ovaj, prostora prvo po, ispred doma zdravlja bolnice, zatim javnih površina, škola, vrtića i generalno smo se u tom prvom trenutku dobro snašli. Zapravo smo posle širili posao kroz nabavku atomizera preko, preko traktora da, da, da dezinfikujemo i javne površine u smislu pešačkih zona. Također smo radili dezinfekciju prostora za kolektivno stanovanje i mogu reći da sam jako zadovoljan kako su ljudi to odradili i kakva je ta situacija u prvom trenutku bila u, u, u Gornjem Milanovcu da li je bilo dovoljno natrium hipohlorita i da li ga imate sada s obzirom da je sve veći broj obolelih? Svakako ga imamo na stanju zbog proizvodnje vode koje imamo ovaj, u, u banjanima i uvek gledamo da ga imamo na stanju što zbog kažem, tih potreba, što zbog ovih drugih potreba, budući da se sada novi talas ovaj, COVID-a širi u Gornjem Milanovcu i okolini Mi smo zapravo vratili svoje aktivnosti na one prvobitne i dalje radimo na dezinfekciji javnih površina i, i ove ustanova. A koji su sada prioriteti što se dezinfekcije tiče i da li građani mogu negde da preuzmu dezinfekcijno sredstvo? Svakako, svakako. Prioriteti su bolnica, dom zdravlja, pijace, javne površine. Paralelno sa tim smo obezbedili cisternu ispred našeg preduzeća gde upravnici stambenih zajednica za kolektivno stanovanje mogu svakodnevno i besplatno preuzeti kao i, i naši sugrađani već ra, napravljen rastvor natrium, natrium hipohlorida. I koliko često se vrši dezinfekcija, ajde da kažemo zdravstvenih ustanova pre svega, pošto je to primarno? Na dnevnom nivou mi to radimo tri puta. Dakle, kompletno vršimo dezinfekciju prilaza javnih površina doma, zdravlja bolnici i ovih ustanova koje sam prethodno naveo. A, neizostavno pitanje je da li se, su se onda u onom prvom talasu organizovale sahrane A, i kako je to sada uređeno, da li je i dalje na snazi da samo petoro ljudi mogu da prisustuju sahrani. Znate kako, ovaj, mi smo dobijali instrukcije od kriznog štaba na, na nivou grada i ponašali se shodno promeni situacije. Ne mogu vam sada reći da u ovom trenutku se ta mera poštuje, ali ona nije na snazi, ali u tom trenutku smo svakako savjetovali i molili sugrađene za razumevanje da takvim činovima budu prisutni samo ovaj što kaže rodbina i, i svešteno lice I, i mogu da vam kažem da je to što se tiče naših sugrađana imalo efekta i generalno sam zadovoljan time kako je se narod ponašao u tom trenutku. Sa obzirom da smo negdje i svedoci da je sve veći broj žrtava kako koronavirusa, tako i nekih drugih bolesti. Da li ima dovoljno mesta na, na gradskom groblju? Svakako naše groblje je teritorijalno veliko i mi smo u prošloj godini radili na izgradnji kapaciteta za, za te sahrane. Hvala Bogu što nismo imali u prethodnom periodu, da kažem, pritisak za, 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 za ili ti veliki broj sahrana, ali ovaj, generalno imamo kapacitet za to i ne daj Bože da treba, možemo da odgovorimo i tim zahtevima. Nedavne poplave su pričinile velike štete širom Srbije, pa i u selima, jel tako, Despotovica, gde prolazi. Tako je. Kakva je sada situacija u Milanovcu? Mi smo pratili da su oštećeni i putevi, i mostovi, negde je procenjena šteta preko 60 miliona. Jeste tako li vi bili spremni da odgovorite u tom trenutku? Pa znate kako, ovaj teško je biti spreman odgovoriti izazovima koje priroda nametne. Znaki. Da, ali mehanizacijom, mislim, da li ste možda... Svakako. Svakako smo bili spremni i uvek smo spremni, budući da smo a, kao preduzeće u kriznom štabu upravo uključeni u sve poslove koje treba da se odrade. Mi smo to, da kažem, spremno dočekali u smislu pomoći u mehanizaciji, u ljudima. Generalno postoje, postoje po obremu tog poplavnog talasa i, i dičine i despotovice i ozremice i dosta je tu stradalo i puteva i mosteva, mostova gde koliko možemo pomažemo javnom preduzeću za izgradnju da, da sanira tu štetu. Ono što je naš problem je vodosnabdevanje koje je ovaj, nakon tri dana od poplave uspostavljeno u punom kapacitetu. Imali smo problema gde nam je despotovica, recimo u Nevadama, odnela kompletan deo ceo voda koji se nalazi u, u, u rečnom koritu, pa smo imali tih, tih problema. Generalno smo imali problema i sa proizvodnjom vode koje, koje ovaj, zahvatamo na dičini u banjanima. Velika zamućenost vode, a ogromna količina vode ne garantuje da možete da proizvedete dovoljnu količinu vode samim tim drugi pravac snabdevanja sa Rzava je takođe imao ovaj, problema u, u, u isporuci same vode, ali nekako smo se izborili sa tim i, i uspostavili redovno vodosnavdevanje i kanalisanje. Rekli ste tri dana, a da li je e, za ta tri dana, da li su umeštani dobijali možda cisterne sa vodom? Kako su se snalazili? Svakako smo, svakako smo vodili računa o tome i imali smo pomoć i od e, vojske Srbije, ovom prilikom se zahvaljujem Ovaj komadantu kasarne u Gornjem Milanovcu i, i svim ljudima koji su imali razumevanje za to. Dakle, u mestima gde nije bilo uspostavljeno vodosnabdevanje, građane smo gledali da snabdevamo putem cisterne i to smo radili redovno 24 sata. A, kada govorimo o vodosnabdevanju, evo ovako topli ovi dani su i iza nas, ali prema najavama meteorologa i ispred nas, a, da li je potrošnja vode veća i da li imate možda neki apel za sugrađane da nenamenski ne troše vodu kako bi vodosnabdevanje bilo regularno? Vidite, ja uvek nastojim da, da zamolim sugrađan da se nenamenski voda, voda ne troši. Šta je, gde smo mi imali problem? Mi smo imali problem tog 24. 25. kad je bio taj poplavni talas, upravo o čemu sam vam pričao. Sada je situacija stabilna i nema puno, da kažem, prevelike potrošnje vode, budući da je prethodan period bio kišovit i ljudi nemaju potrebu za zalivanje, tako je, da. tu negde gubimo dosta vode na takve stvari. Uh, ono što mogu da kažem da se mi svakodnevno borimo za, za, za ovaj redovno vodosnabdevanje i gledamo da proizvedemo veće količine vode kako bi zado, zadovoljili sve potrebe naših sugrađana, pa neka to bude i zalivanje. Pa da kažemo, da li postoji na teritoriji Gornjomilanovačke opštine neka mesna zajednica, možda u nekim visinskim zonama, koja ima problema leti sa vodosnabdevanjem? A pitanje je samo ko u kojoj meri imaju probleme. Negde su, mm -hmm. negde su ti problemi manji, negde su veći. Svaka mesna zajednica koja nema uspostavljen sistem redovnog vodosnabdevanja koji ide preko javno komunalnog preduzeća ima problem. U kojoj meri je on, je pitanje za koju mesnu zajednicu koji problem, da li je to visinska zona, da li je to ovaj, takvo podnevlje, ali i, i tu gledamo maksimalno da pomognemo sve naše sugrađane kroz razne aktivnosti koje sprovodimo u mesnim zajednicama. Dakle, javno komunalnom preduzeću nije nadležnost nad tim seoskim vodovima koje su radili ranije režijski odbori, ali ne možete da ne pomognete ljudima, to su naši sugrađani i oni će svaki put moći da računaju na pomoć od javno komunalnog preduzeća. Uveliko se izvodi radovi na rekonstrukciji vodovodne i kanalizacijene mreže. U kojim ulicama i da li je u tim ulicama obustavljen ili pak otežan saobraćaj? Pa mi se trudimo da radimo paralelno. Sada smo ušli u praćenje investicije našeg osnivača, tačnije opštinske uprave Gornji Milanovac. Radi se rekonstrukcija asfalta, sa tim se radi rekonstrukcija kanalizacije u Branka Radičevića, vode Ilije Birčanina, Tihomira Matijevića, tako da ovaj, negde gledamo Miše Lazića. Paralelno da te, da, da te radove izvodimo sa njima kako bi zastiranjem novog asfalta, imali novu infrastrukturu pod asfaltom i to je jedini garant ispravno, ispravnog rada. Postoje povremeni prekidi u vodosnabdevanju, ali gledamo da to ne bude više od 2 do 3 sata dnevno dok nam je potrebno da te radove izvedemo i kasnije je ta voda za upotrebe. Samo je neophodno da malo građani jel puste da, da voda isteče. Tako. tako je, mi to radimo. Mi radimo izbiranje ceo. Voda. Dakle, mi radimo sve ono što je naš posao i sugrađeni kad dobiju vodu na česmi, ona je hemijski, bakteriološki, apsolutno ispravna i nema bojazni za tim. I redovno se proverava kvalitet vode, pripostavljamo? Tako je, Zavod za javno zdravlje ima a da kažem ugovornu obavezu, mi imamo naše interne laboratorije koje više puta u toku dana rade analizu, tako da mislim da a, građani Gornjeg Milanovca piju izuzetno kvalitetnu vodu. A kažete mi, kakva je situacija bila tokom zimskog perioda i onih niskih temperatura? Da li je negde došlo do pucanja cevi? Pa vidite, ima, a, postoje različiti problemi u, u samom vodosnabdevanju. Ne mogu da kažem da su, da su, cevovodi pod zemljom zaledili, ali postoje problemi u, u svakom dobu godine kada je u pitanju vodosnabdevanja. Da li je to led, da li je to sunce, da li je to pomeranje tla. Gde je tu zapravo problem? Zapravo problem je u cevovodu koji je u dobrom delu na nivou gornjeg minonuca u azbestu i a, da kažem svako pomeranje tla pa neka i minimalno azbest ne trpi i dolazi do nekih sitnih havarija koje mi uspešno, uspešno rešavamo. Naš zadatak je generalno participirali smo kod Kancelarije za javno ulaganje i prihvaćen nam je projekat za izmenu a, dela Samo. azbestnog ceovoda na gradskom području i završetak vodovoda a, koji ide ka rudniku. Tako da mislim da a, ozbiljno radimo na tim stvarima da dugogodišnje održimo redovno vodostavdevanje u gradu, a da mesne zajednice na nivou gornjeg milonoca mogu očekivati ceo vode koje će ići sa rzava, gde će dobijeti apsolutno kontrolisanu vodu, a postojeće izvorišta mogu koristiti za zalivanje. A jedan ste od redkih opština koji i sanitarnu deponiju Vujan. Tu građani mogu, ako se ne varam i sami, da dopreme otpad, jel' tako? Da li dakle. a, postoji neki uslov, da li selekcija možda naplata donošenja otpada ili neka druga? A vidite, mi ovaj, u Gornjem Milonu imamo, kao što ste rekli, sreću da postoji ta sanitarna deponija, da ona ima sve adekvatne dozvole za rad i da, da poštoje jako uslove koji su propisani za, za o, skladeštenje otpada. Ono što Gornji Milanovac ima je selektiv, selektivno odlaganje otpada, tačnije papir i plastiku i komunalni otpad. E, ja bih i ovu priliku iskoristio da zamolim sugrađane da sav kabast i otpad koji koji nije komunalni otpad i nije plastika i nije papir, doteraju na deponiju Vujan i besplatno ga skladište. Dakle, to je moja molba za, za sugrađane i mislim da ćemo u narednom periodu samo sa, sa takvom svešću i takvim, takvim ponašanjem dostići rezultate da ni na jednom mestu, a, a, a preko 1500 kontenera od kubika je na teritoriji grada, ne nađemo orman, ne nađemo krevet ili neki otpad kome tu nije mesto. Da li ste razmišljali možda o reciklažnim ostrovima? Svakako da jesmo, svakako smo izvršili konsultacije sa a, okolnim gradovima koji su, koji su ovaj, već formirali ta reciklažna ostrava. A, u narednom periodu nas očekuje i rešavanje redovnijeg odvoženja smeća sa seoskog područja, pa ćemo razmatrati od mesne zajednice do mesne zajednice gde je to moguće da idemo preko takvog načina prikupljanja otpada. Upravo ste zamolili vaše sugrađane, ali je. pitanje je samo koliko, mislim i samo se pitanje nameće, koliko milonaučani vode računa o ekologiji i koliko zapravo znaju o selekciji, primarnoj selekciji otpada i da li to radi? Milonaučani znaju puno o tome. Postoje pojedinci koji ili znaju, a ne žele, ili ne postoji dovoljna restriktivna mera ukoliko se neko od njih usudi da odloži otpad gde mu nije mesto. Milanovčani imaju, da kažem, uređeniju životnu sredinu i zdraviju životnu sredinu od mnogih gradova u, u, u Srbiji. Velika većina nije svesna toga, ali ono što je bitno da sveobuhvatno naša životna sredina u Gornjem Milanovcu je mnogo zdravija od, da kažem, ostalih životnih sredina. Građani se, u, ti koji se trude, oni se maksimalno trude, znate, oni koji neće, jednostavno, ja ne vidim način osim restriktivnim merama da ih nateramo da to rade. A, situacija toko marta i aprila a, bila je takva da smo imali i zabranu kretanja, a, pa šta više imali smo zabranu kretanja i od petka do ponedeljka ujutru. Kako ste vi situaciju u ponedeljak ujutru zatekli što se odlaganja otpada tiče? Da li je to bila povećana količina, da li su građani nekako, da kažemo, imali svest o tome da i vi treba da, da u povećane snazi radite? Mi smo preduzeće koje radi u svakom dobu dana, u svakom dobu noći, bilo koji mesec u godini daje, pa i u periodu u kome ste vi pomenuli. Mi nismo bili, da kažem, izopšteni od tog posla, naprotiv. Građani su to vreme izolacije koristili da urede svoje, da kažem, podrume, svoje svoje imanja. Garaže, tako, tako iznosili kabasti otpad. Neverovatne količine kreirane <laughs> da. su otpada u tom trenutku, ali ono čime sam ja zadovoljan je da je taj otpad završio gde mu je mesto. Možda smo negde kasnili sa, sa redosledom odvoženja, što zbog, ljud, što zbog količine otpada, što zbog raspoloživog broja ljudi sa kojim smo radili u tom trenutku, ali ja sam jako zadovoljan radom tog sektora i generalno građanima koji su u tom trenutku, da kažem, koristili to vreme za nešto što je kvalitetno za njih. A, nedavno ste radili, je li tako početkom maja uredili ste i Brdo Mira? Koje ste radove izveli i da li sada ima puno posetioca i kakva je situacija u gradu uopšte sa zelenilom i uređenjem grada? Da li može Hvala. uvek bolje? Ma uvek može bolje, siguran sam o to. Svakako da može bolje. Mi smo ovaj, odlukom opštinske uprave dobili na upravljanje Brdomira u smislu održavanja higijene. Dakle, to je jedini posao koji mi radimo kada je u pitanju zelenilo, što gledamo da na vreme pokosimo Brdomira, da a, kreirano smeće o, o, odvezemo odatle. A, Brdomira je jedan lep ambijent koji je rekonstrukcijom onako poprilično lepši nego što je bio predstoji nam posao zaljenjavanja tog tog područja, samog tog područja, a i područja na nivou grada. Mi ćemo svakako učestvovati u svim akcijama koje opštinska uprava bude kreirala i a, mislim da smo odličan partner za sve. A kada smo već kod toga, opet se vraćamo na onu temu. Ne govorimo sada samo o Milanočanima, već i o drugim posetivacima Brda Mira. Koliko su oni svesni i savesni i da li, da kažemo, odlažu smeće u kanti ili, ili su pak malo... Nemamo gore problema. Nemate. Nemamo gore problema. A što se tiče grejenja, da li su Milanočane i redovne platiše, da li je bilo problema i kvarova tokom zimskog perioda i što je najvažnije, znači da li, da li redovno izmiruju svoje obaveze, da li ste možda u, u minusu? Vrlo je diskutabilno šta znači minus. U javnom preduzeću je teško doći do plusa kada, kada imate svest o tome da neke stvari morate da radite, iako one finansijski nisu isplative. To je meni kao ekonomisti u prvoj godini mog mandata bilo jako teško da prihvatim. Što se grejenja tiče, smatram da 2019. godina kvalitetno odrađena u smislu isporuke toplotne energije, zbog situacije koja je zadesila našu državu i naš grad, mi smo grejanje produžili do 8. maja, znate. Mm -hmm. I nikako to nije ekonomski opravdano za preduzeće kada a, građane grete na mazut koji u tom trenutku tri puta skuplji nego na početku sezone, ali a, svest o tome da su nam građani izolovani i da su, da kažem, primorani da provode vreme u svojim Uh, prostorima, mi smo prihvatili tako da smo, eto, morali da grejemo to, mi radili da, da za dobrobit naših sugrađena, bez obzira što su ti, što ti troškovi planom nisu uh, planirani i što generalno smo potrošili, da kažem, nekih 5 miliona dinara koje nismo planirali. A kolika je, da kažem, kolika je procenat kako domaćinstava, tako i privrednika koji se greju na gas, odnosno kakva je situacija sa gasifikacijom? Milanovic je generalno gasifikovan, ali obe obetoplane kojima gazduje, odnosno kojima upravlja javno komunalno preduzeće, rade na mazut. A što se tiče na plativost, ona je u komunalnom preduzeću između 65 i 70% dakle, da kažem, zadovoljavajući procenat a, naplate koji obezbeđuje da mi možemo kontinuirano da nabavljamo energenti, da isporučujemo toplotu, ali nedovoljan da bi se radile kapitalne investicije u smislu zamene kotlova i zamene a, toplovoda. Ono što mene, što mene raduje je da opštinska uprava ozbiljno ulazi u priču izgradnje nove kotlarnice koje će biti na biomasu i na gaz, dakle bit će dva energenta nama na raspolaganju i to je nešto što će našim sugrađenima obezbediti u zimskom periodu 24 časovno grejanje. Dakle, kada imate kotlove koji troše biomasu koja je tri puta jeftinija od, od, od samog mazuta. Imate ekonomsku isplativost da grejete 24 sata i da a, na takav vid grejanja imate jeftinije grejanje nego što je to danas. A i ekološke zdravlje? Svakako, to je ono što je najbitnije za, za nas u Gornjem Milanovcu je da je to energent koji je ekološki prihvatljiv. Što se tiče ozelenjavanja, samo da se vratimo i na tu temu, da li ima prostora da se u, u opštini, kako samo i opštini, ali možda i, i u prigradskim naseljima, a, nekako što više ozeleni površin? Uvek može bolje i uvek ima mesta. Imate li u planu? A, javno komunalno preduzeće se ne bavi tim poslovima, ali svakako će biti partner ukoliko svake, svakakva akcija bude kreirana od strane osnivača taj posao radi drugo javno preduzeće i eto mi smo voljni da pomognemo ukoliko nam zatraže pomoć. Da ne bude samo da vas hvalimo, da pitamo imaju li građani možda i primetbe na vaš rad ili šalju li neke sugestije? Pa nemoguće je da, da, da ovaj, nema primetbi budući da se ovo preduzeće bavi a, vodosnabdevanjem, kanalisanjem cele teritorije, da a, sakuplja i odvozi smeće, da proizvodi i snabdeva toplotnom energijom, dakle to plane, pijace, nemoguće je da vi u, tom, a, u toj širini delatnosti nemate nekog ko je nezadovoljan. Ni generalno smo zaista trudili se u poslednjih tri godine da, da dignemo preduzeće na, na viši nivo. Papiri nam kažu da je to 30% bolje nego što je bilo, ali svakako da ima nezadovoljnih opravdano nezadovoljnih sugrađana i mi se zaista trudimo što preko call centra, što preko a, hitnosti obavljanja intervencija da te da ta njihova nezadovoljstva rešimo, jer suština ovog preduzeća je dobar servis u građanima, ništa više, nikako da to bude profitni centar, već samo servis u Hvala vam najlepše što ste bili gost naša emisija. Hvala vama što ste, što ste me pozvali svako dobro vam želim. A vama, poštoveni gledoci, želimo prijatan ostatak večeri.